Mašino inženjering Crvenka predstavlja vam linijsku punonicu tipa ALPK 2000/10. To je specijalno konstruisana mašina za punjenje jako agresivnih tečnosti, kao što su kiselina, izbeljivači, odnosno varikina, slani rastvori i sl. Primjenom UHMV polimera dobila se visoka otpornost na korozivne tečnosti. Svi čelični delovi i zavrtnji koji se ne mogu izbeći u konstruisanju mašine posebno su zaštićeni. Tip ALPK 2000/10 je mašina kapaciteta 2000 jedinica po času. Gravimetrijski princip punjenja obezbeđuje precizno i bezbedno punjenje ambalaže različitih oblika i materijala. Ugrađeni membranski elektroventili otporni na agresivne materije kontrolišu se preko PLC Omron kontrolera. Vreme otvorenosti ventila se kontroliše za svaki ventil preko posebnog ulaza u PLC, a time je dobijena potrebna preciznost punjenja sistema. PLC kontroler takođe kontroliše sve radnje, od ulaza boca, pozicioniranja boca, punjenja, kao i izlaza napunjenih boca. Mašina je zatvorena pleksiglas vratima, a prostor unutar mašine se nalazi pod podpritiskom koji ostvaruje ugrađen ventilator za odsisavanje gasova koji se sprovode van prostora punjenja. Sva elektronika, kao i pneumatski delovi, nalaze se u zaptivenim komandnim ormanima koji se posebno snabdevaju čistim vazduhom za hlađenje ugrađenim ventilatorom. Mašino inženjering projektuje linijske, automatske i poluautomatske sisteme punjenja, zatvaranja i etiketiranja u domenu kapaciteta do 3000 jedinica po času.